Mene su prethodne vlasti malo istrenirale, kao da su znali da će doći korona, pa su me zatvarali u Sablji na 4 meseca samoizolacije. Pa onda nanogica od 8 meseci, takođe jedan oblik samoizolacije. Tako da za mene je ovo došlo kao ništa. Dobro, to sam htjela da pitam, razmišljala sam da li da pitam ili ne, ali od akcije Sablja nisam videla da ste i u jednoj emisiji zajedno gostovali sa gospodinom Jovanovićem. Da li vam je gospodin Jovanović nešto skrivio, pa ste mu oprostili sada dolaskom u ovu emisiju? Da li ga smatrate krivcem za svoje probleme sa zakonom? Mi se nismo poznavali do ove emisije. Ima li nešto od toga? Dobro. Mi se nismo poznavali do ove emisije. Jedino što nas je spajalo, to da se znamo iz tog nekog javnog života, gospodin za mene i ja za njega, i razlikuju u tome što je on mene hapsio, ja njega nisam. Dobro. To je tačno. Čedo, to je tačno. Dobro, ono što je isto gospođi Ražnatović odgovarala i osuđena je zbog nekih malverzacija u fudbalu i trgovine igračima. Da li mislite da je normalno da u našem fudbalu, za koje je vlada široko zapravo uverenje da je sve protivpravno i kriminalno, da li je najgore moguća stvar to zašto je bila osuđena gospođa Ražnatović? Pa ne, to je samo jedna svinjarija kojima smo mi skloni. Pa kad nemaš srce da se potučeš ispred Skupštine u petak kao čovek, onda prebiješ starca, a posle toga štrajkuješ glađu. Očekivajući od diktatora, ali ne zbog poreskih dugova ubijenog supruga. Vi ste majka, imate decu, sami ste i ja nisam taj koji želi da vam sudi, niti sam vam sudio. I kad bi moja Jelena sutra ostala sama, ja bih želeo da se drugi tako prema njoj ponašaju. Vi vrlo dobro znate zašto ste uhapšeni. Ja sam posljednji čovjek na svetu koji je to želeo. Ne da vas vidim u zatvoru, nego da nosim Zoranov sanduk. A kako ste se našli u toj situaciji, šta je do svega toga dovelo? Mislim da ovo nije mesto na kome možemo o tome ozbiljno da razgovaramo. Ja mislim da jeste mesto, pošto nas gleda cijela nacija, ali ja i nemam ni potrebu. Mene iskreno zanima zašto sam ja uhapšena u Sablji. Želim ja dobiti reč na kraju. Hoćete kad završe vaše goste, domaći na kraju. Ovo je privatna televizija, možemo da trajamo i 5 sati. Sve u redu, nego ali pošto smo se dotakli teme, ja na ovu temu čekam 17 godina i mislim da imam prava da saznam, pošto je tada Četa bio u hijerarhiji jedan, mislim, drugi čovek, ako gledamo VD, premijer je bio Zoran Živković, to je bio Čeda, Beba, Batić, četvorica muškaraca koji su odlučivali o našoj sudbini. Živo me zanima zašto sam ja bila uhapšena za ubistvo premijera. Ja sam žena bila, živjela sam sa mojom sestrom i s moje 2 dece. Došli ste sa 150 policajaca u moju kuću. Mislim da je to mogao da reši jedan poziv. Ja nikada nisam bila loš građanin u ovoj državi i ja sam mogla da mnogo drugačije prođem, ne kroz te velike traume, ali zato muškarci su pokazali mišiće nadamno. Teco, ja kad kapsim, ja dođem sam. To ste mogli da naučite iz primjera Miloševića ili vašeg prijatelja koji je sada u Požarevcu na 40-godišnjoj robiji. Nisam ja išao sa 150 policajaca u Kulu. A uhapšeni ste zbog osnovane sumnje da ste znali da se priprema ubistvo predsjednika vlade, da ste znali da se priprema otmica vašeg kuma Željka Mitrovića koji vam je oprostio i to je njegovo pravo. Ja o tome ne želim da sudim, ali ako je tema neki moj lični odnos prema vama, on apsolutno ne postoji, osim ukoliko moj lični odnos nije to što, ne zato što ja imam neki stav o vašoj muzici, što ja ne želim da je slušam. Ali sam, tačno, ali vašu muziku neću nazvati šundom. Vi ste profesionalac, neću vas nazvati srpskim Thompsonom. Ja to nikad nisam bila, to je za mene uvreda. Thompson, znate kakvu... Pevate o ljubavi, o majicama, o nečemu što klinke vole, tako da o tome... Ne, izvini Verice. Čekajte se. Pravo i na repliku. Za ovo što je gospodin rekao, ja vas nisam kapsio, vi znate zašto ste uhapšeni. Zato što su postojale sumnje da ste znali za ubistvo premijera, da ste bili umešani u otmicu vašeg kuma, Željko mi nije kum, to pod broj 1, ali to su sve nagađanje i špekulacije. Za šta sam ja osuđena? Od svega toga. Jer ako imamo jednu jaku državu iza sebe, vi kao služba ste znali odlično, samo sekund, molim te, samo sekund, ovo mi jako znači.
Zato sam i došla u ovu emisiju, da nešto kažem. Jako mi znači, prošlo je 17 godina, prošlo je mnogo vremena, ali jako je bitno da se neke stvari postave na svoje mesto. Ja nikada nisam reč progovorila o toj temi, nigde. Ni na ružan, ni na bilo koji drugi način. Ali poenta je da jedna služba koja je znala, moj Kumpelević je bio u tom savjetu, vi to odlično znate sa vama, poseban savjet je bio da nisu smele da se iznose informacije, znalo se sve. Ko su jataci Zemunskog klana, lično ste ih i vi poznavali, tog Legiju ste isto poznavali, pa što vas nisu uhapsili nego samo mene? Pa zato što sa njim nisam planirao ubistvo. A ja sam planirala. To je osnovana sumnja. Osnovana sumnja. Nije osnovana sumnja je dala 4 meseca, 120 dana. Sve ste kriminalci ispuštali iz zatvora, mene ste poslednju ostavili. Da li je to fair? Dragi gosti, ne možemo večeras da dobijemo pitanje, da odgovor na to pitanje. Ja bih odgovorio na to pitanje. Razgovaramo. Ja ne želim da se svađam. Mi razgovaramo. To večeras nije tema emisije. Ono što hoću da vas pitam. Verice, samo trenutak. Završite. Ajmo, sa tom temom da završimo. Dobro je da sam ja sela između. Dobro, ono što mene interesuje, ajmo raditi. Idemo na temu emisije. Zna... Mislim da smo najveći deo rekli. Zna gospođa Ražatović i ko sam ja i koga treba da se plaši i koga se plašila. Ne plašim se ja nikoga. Pitanje je gledala se koje je Čeda dobio. Kako ste uspeli da savladate